Ljudi, zdravo, danas ćemo da igramo jedan glupi server. Ljudi! Jel znate da sam počeo ovo? A vi samo se tepajte, slobodno. Ja odu. Na normalnu igru, a ne ovamo čekanje pored Solitja. A gdje ćeš, ovamo je PvP? Idemo drugdje, protite mi. Aj će igramo survival, bre. Ajmo ljudi survival, može li? To je mnogo bolje. Pa to je kako sam pogledao. Čekajte me, nemam ranu, če crknem, čekaj me. Imaš 30 jabuke na Imam, ali sam gdje ostavil, čekaj, a ne mogu da sprintam više. Izemti sprint. Gdje ovaj glupi ender chest, pa beše tu, eno ga tamo. Ajde, nubovi, kude ste? Čekaj, izadem nešto. Znate gdje su da ti dam hranu? Ma nimam si hranu, bre, nego... Čekaj da si uzmem, evo ga. Sad, gdje ste vi otišli, u stvari? Ajde. Lazo, ajde. Ajde. I šta ćemo sad igramo? Survival, da? Šta? Private. Znači, to se ne sme dira. Jao bre, pa gdje si pošao? Gdje ćemo sad? Dobre, bravo. Проститю, толку си много глупо, но мръсно. Проститю. Видите ли, Пуче. Ние пуква. Ало бе, не копай камъни. Що? Ало бе, нормални си бе, ти бе, знаеш колко те скупа. Викути, Aj, pusti, če kupam. Doma sam, ajde. I ti nemoj kopaš kamenje, to skupo prelazo, bre, mani kopaš kamenje. Mani, ajde. Ja sam hrba. Ne, ja sam hrba. Ja volim kamen. Daj lepo da se uključim na X. Diamanti! Kude sapa? Kude? Kude vidiš diamanti? De? Zeza. Ама баба каже, няма псове. Не ради X-Ray новин сервер. Люди, първо да разимо дърва. Ай, видимо да разимо дърва. Гледай, буди. На ког? Никога. Čekajte me, mene ne treba da prati. Ja sam našao ovcu i krave, ako vi hoćete biti. Krave, kome pite krave, peder? Osim mene. Nema ništa. Gotovo sam. Krave, peder, nema ništa. Ako? Ja ću potepa. Alo me, pičko me, vrči te krave, ve. Si platil Kiriju. Ti kažeš da je ne diram, ja ne diram, ja ću ubijem. Evo ti jedno meso, gdje si? Naravno, nećeš, ne moraš. Слушайте ovo, може да убijamo mladić. Vidi ga što je ružan zelen. Kako? Uđajmo. Ima ga pauk.
Kude? Peđu i Backa. Alo be, pa... Ja sam našao nešto što je mnogo lepo, ljudi. Jo bre, gle ga Krstić. Ljudi, puče prstić, puče Krstić pored mene. Ja sam našao nekakvog bazu. Ja sam našao vrata, našao sam sve i svašta, a ova neće da se vrata. Alo be, Pa tu ne mogu da gradim, čuti. alo be. Gde ste vi? Gde ste vi? Ja sam se zagubio, ja sam negde gde ne treba da budem. Gde ste vi, ljudi? Ne znam šta reći. Da pepaš drvo. Ljudi, ja sam našao još krave i imam sa patofne još jedne. Gle koliko drva! Ja sam našao čilo drva vamo. Dobro. Pa dobro, tova. Ja sam našao mnogo drva vamo. Neka je, brate, prilog pauk. Neka je on prilog parkour stazu od drva. Al parkour staza mu ne radi pošto je neko grifovao. Čekajte. Znate da se mi treba spremno za noć? Da? O, ima Tinder mode, yeah baby. Čekaj. Da. Nisam nas ništa nije pitovalo. Odlazno smo počeli da radimo nešto novo. Pošto su bili skratni časovi. Alo, ne jebate ti nikad ne si... Ljudi, tačno gde ste vi? Čekaj. TP... Teleporte se ga. Ne možda se teleportujem, pošto ne je taj. Lazo, što laziš? Aha, evo ga. Ljudi, pada noć, a ja nemam samo jednu vunu. Čekaj. Ja sam našao jedno mnogo lepo mesto koje je imao osvetljeno. Ja sam našao jedno mnogo lepo osvetljeno mesto na kojem možemo da živimo. Dobre. Koji? Ne, cepaj drugom, ostalo se živimo. Privati, ne može. Ombe, gde ste vi? Nema tu da živimo, ruši kreativ. Ja sam našao neke baklje koje može da služi za nešto. To ja sam neki baklje to. Da? Dobre, kasno. Našao sam i staklo, ali to ne možemo da uzmem. Ja sam tu negdje pored vodu, imam mnogo drva. A ti meco i do i dve zajedno. Ma puća tebe kura. Izvini, bate, ne sam tijela, sam morao. Ovca, super. Daj, vama će živim. Gledajte što je lepo, ima drva. Vidite, spimo li? Ja imam dovoljno, imam skoro dovoljno da mogu da spavam. Fali mi samo da... Prazno je sigurno. Prazno je. Prazno je sigurno. No. Ne pa. No, pošto ti je neko i nije turilo private, lepo si...